Šta je najveća opasnost po civilizaciju i svet danas? Da li mogućnost nuklearnog uništenja ili ekološke kataklizme? I šta je uzrok obema opasnosti? Ka nuklearnom ratu guraju nas ideja političke i vojne pohlepe. A prirodu je u najvećoj meri mogućoj uništila ekonomska ekspanzija, ekonomska nezasitost. U oba slučaja jezgro te opasnosti po opstanak čovečanstva je ideja maksimalne ekspanzije. I to možemo nazvati jednim imenom. Imperializam. U ovom kontekstu postavlja se pitanje šta ti možeš da uradiš? Da li i čim možeš da doprineseš rešenju? Kao pojedinac. Pitanje je takvo da svaki pojedinac stavljen spram njega i ne upušta se u problem. Stvar kao da je megalomanska, uopšte razmišljati o tome. Šta može iko da učini? Imperije su ogromne. Razmišljat ćemo na tu temu. Imamo neku ideju. Krenimo od reči. Ako je imperializam najveća opasnost, a koja je najveća imperija? Koja to zemlja odnosno država, tokom jednog veka intervenisala vojno, pod navodnicima intervenisala, odnosno napala, izvršila agresiju na Argentinu, Čile, Haiti, Havaji, Nikaragvu, Kinu, Koreju, Panamu, Filipine, Kubu, Porto Riko, Honduras, Meksiko, Dominikansku republiku, Rusiju, Jugoslaviju i Srbiju, Gvatemalu, Tursku, El Salvador, Iran, Urugvaj, Grčku, Vjetnam, Egipt, Liban, Irak, Laos, Indoneziju, Kambodžu, Angolu, Libiju, Grenadu, Boliviju, Somaliju, Zair, odnosno Kongo, Afganistan, Jemen, Kolumbiju, Pakistan i tako dalje. Koja je to imperija tokom samo jednog veka napala sve ove države? Pitanje je retorsko. Da li išta u tom kontekstu može da se uradi? Šta je uzrok tom imperializmu? Sjedinjene države su demokratija. Da li to narod želi imperializam svoje države? Zašto ga izglasava? Ili su manipulisani na izborima? Kako? Mediji. Da li mogu nešto da učine? I kakve to veze ima sa nama? Da li mi išta tu možemo da pomognemo? Ili ovo školski primer na kome možemo i sami nešto da uočimo i promenimo u ponašanju u našoj državi, gde god da se nalazimo. Razmišljali smo o jednom problemu. Odaberimo jednu tačku koja ilustruje dokle je dogorelo društvo. Milion iračke dece pobijeno je sankcijama i uranijumom i na druge načine. To su učinile zapadne, odnosno NATO imperije, predvođene Sjedinjenim državama i Velikom Britanijom. Niko nije kriv za taj zločin. Niko nije kažnjen, mediji ne postavljaju pitanje krivice. Na jednoj strani ni pomoći i zaštiti žrtava. Dakle, mediji ne traže ni pravdu za žrtve, a na drugoj strani ne traže ni pravdu za krivce, odnosno proces i kazne. To je slika medija. Razume se da političari koji su pokrenuli te zločine i generali nemaju nameru da kazne sebe. Nemaju nameru ni novinari, na drugoj strani nemaju nameru ni u pravosuđe da pokrenu išta od toga, u pravosuđu gde vrhovne sudije i postavljaju ti predsednici, počinitelji zločina, genocidnih sankcija prema Iraku. Onda se sve vraća na građane. Ali građani su svaki put prevareni mediji. Da li može nešto da se uradi? Politika koja je počinila sve te zločine naziva se mainstream politikom, takozvanom politikom glavnog toka. A mediji koji štite sve te zločine zovu se mainstream medijima, medijima glavnog toka. Ali zašto bismo mi njih zvali onako kako oni tepaju sebe? Možemo nešto za početak u imenu da izmenimo. Koji je najvažniji intervju veka? Madeleine Albright u emisiji 60 minuta na CBS-u odgovara novinarki Leslie Stahl na pitanje pola miliona dece je stradalo od sankcija u Iraku.
i upitala jedno monstruozno pitanje. Is it worth it? Da li je vredno toga? Madeleine Albright odgovara, ja mislim, to je težak izbor, ali mi mislimo da je vredno toga. Nota bene, rekla je izbor. Značajna komponenta genocida je da zločin čine po izboru. I to je izjavila na pola puta sankcija. 96. godine, a sankcije su trajale skroz do 2003. i druge invazije, odnosno agresije Sjedinjenih država i zapadnih saveznika na Irak. 99. godine dece je već uzrasta do 5 godina stradalih, pola miliona. Dakle, dece je pobijeno sankcijama, uranijumom i na druge načine, kao posledica udara zapadnih imperija na Irak, je više od miliona. I niko nije kriv. Ni za njihove političare, ni za njihov vojni vrh, ni za njihovo pravosuđe, ni za medije. Ali šta je sa građanima? Oni su obmanuti medijima. E pa, počnemo da menjamo stvari. Madeleine Albright kaže, it's worth it. Za nju je vredno toga pobiti pola miliona, odnosno milion iračke dece. Vi niste nikakva mainstream partija. Vi ste onda it's worth it partija, odnosno partija za koju je vredno pobiti milion iračke dece, zbog nafte. Možemo i skraćeno da ih zovemo. Dakle, it's worth it partijama, demokratama i republikancijama, demokrate i republikance, možemo da ih zovemo i dolar partije, ali značenje koje nikad ne sme da bude ublaženo. Dolar partija to znači demokrate i republikanci, partije i političari, i oni koji podržavaju takvu politiku, koji smatraju da je ubiti milion dece Iraka zbog nafte u vredu. Vredno toga, kako oni kažu. Šta je sa medijima? Pa, od takozvanih medija glavnog toka, tih divova, CNN, CBS, NBC, MSNBC, čak i PBS, BBC u Evropi, u Britaniji, dakle, niko od njih danas ne pokreće pitanje smrti, krivice, odgovornosti miliona iračke dece. Ako stavimo to u kontekst, Hitlerovim legijama je bio potreban Drugi svetski rat, da bi pobili više od miliona jevrejske dece. Ali se i neki svet podigao protiv zlikovaca, da bi i taj i ostale zločine zaustavio. Podigao se svet protiv njih u ono što smo kasnije zvali Drugim svetskim ratom. Danas, kada pobiju zapadne imperije milion iračke dece i kažu it's worth it, vredno je toga, ništa se ne dešava. Nema reakcije. Dakle, hajde za početak da im odredimo ime. Demokrate i republikanci su it's worth it partije, odnosno dolar partije. Mediji koji ne traže ni da se zaštiti žrtva, ni pravdu za žrtvu, ni pravdu za zlikovce, ti mediji koji su sakrili ubistvo. Kako su mogli da sakriju ubistvo? Da zbrišu pod tepih milion iračke dece? Pa tako što su ti mediji takozvani mainstream, taj tepih pod koji je zločin sakriven, pod koji su zbrisali decu. Dakle, oni su dolar mediji, sa tim istim značenjem. Oni su saučesnici, ključni saučesnici tog zločina genocida. Pa ako je to tako, mi smo sad već nadomak rešenja. Kad su i mediji takvi, i pravosuđe, i generalštab, Pentagon, i parlament, i vladajuće partije, demokrati i republikanci, ako su oni već takvi, dolar partije i dolar mediji, a zašto bismo se mi zaustavili na tome? Mi u ovom imamo priliku da definišemo jednu ključnu osobinu. Imamo čak priliku da definišemo identitet. Mi i oni. Prvi put tako jasno. Ko su oni? Bez ikakve paranoje. Pa oni su ljudi za koje je vredno pobiti milion iračke dece zbog ostvarenja nekog imperijalnog interesa. Ko smo mi? Mi smo ljudi koji svakim svojim činom, delom, mišlju i ukupnim svojim bićem su protiv svakog, naročito protiv najvećih zločina, koji su zločini imperializma. Mi kažemo, to je najstrašniji zločin. To što ste pobili milion iračke dece. I tu je povučena razlika. Ta linija, povučena je linija između nas, čitav je ponor između nas i između njihovih medija, dolar medija, i između njihovih partija i nas. Šta je rešenje?
ne glasaju za demokrate i republikance u Sjedinjenim državama ili za lažne laburiste i original Torijevce u Britaniji i nemoj da se zaustavljaš i obaveštavaš isključivo iz dolar medije, tih 5 ili 6 velikih kuća. Napravi svoje. Stvar je utoliko jednostavnija zato što u Sjedinjenim državama već postoji kruh na sušni informatički za obaveštavanje. Taj kruh na sušni koji nam treba svakoga dana, to je jednočasovni dnevnik. I postoji jednočasovni internet dnevnik koji pravi Amy Goodman sa Juanom Gonzalesom, zove se Democracy Now. To treba objaviti svetu, da se proglasi na taj način da ovde istinu o najvažnijim problemima možemo da nađemo i moramo da potražimo. To sad moramo mi da pokrenemo sve međusobno, da i ako ne živimo u Sjedinjenim državama, zanimamo se za planetu i moramo da znamo gde je dnevnik sa osnovnih sat vremena podataka i na drugoj strani da imamo model, jer isto to je potrebno i nama. Najskuplje su ideje, najviše se vremena i energije gubi u tom bauljanju pre nego što se dođe do ideje, a mi ovde imamo kompletnu ideju obraćanja. Dakle, Amy Goodman i Democracy Now. Šta sad u sledećem koraku može da se uradi? Pa sad im je to potrebno u Velikoj Britaniji. Imamo li ljude za to? Jedan od troje najvažnijih novinara na svetu, u stvari dvojica od troje najvažnijih novinara današnjice, su upravo u Londonu. John Pilger, Australijanac, on je u Londonu, i Julian Assange, kao posledica takođe imperijalnih zločina, u ambasadi Ekvadora. Njih dvojica su trenutno dvojica od troje, kažem, najvažnijih novinara na svetu, dakle oni mogu da pokrenu u Velikoj Britaniji je takav jedan narodski jednočasovni dnevnik, dnevnik od naroda, iz naroda i za naroda. To treba da pokrenu tamo, a mi možemo da to o tome toliko govorimo, tako zagrnimo i proširimo među se tim internetnim vezama i direktnim, među prijateljima, da čitav svet čuje, ovo je sledeća tačka koju radim. Treba nam dnevnik poput onoga u Sjedinjenim državama koji pravi Amy Goodman, treba nam takav u Velikoj Britaniji. To nam je potrebno i u Nemačkoj. Imamo i tu ljude. Wilhelm Engdahl, Jürgen Elsässer, Frieder Wagner. Dovoljno. Oni će, to su valjani ljudi, nebrojeno puta su dokazali da su njihove analize savršene, da su njihova čak predviđanja dobra i da u svemu oni sude moralno. Manuel Oxenreiter takođe, dakle u Nemačkoj imamo već četvoricu koja je u startu. Ne moramo da znamo sve, ali oni kao jezgro će znati koji su najbolji nemački novinari i mogu da ih okupe. U frankofonskom području imamo odličnog Michela Colona. Tamo su i Susan George i Diana Johnston, oni mogu da pomognu izradu tog dnevnika ovde. I razume se, treba i ovde da napravimo takav dnevnik. I snaga naroda, okupacijona hronika je na putu da postane to ovde. I to sve treba umrežiti i to je naš odgovor na njihove dolar medije. Stvari treba dovesti do toga da svako u tom zapadnom, takozvanom svetu zna ovo je adresa na kojoj će čuti istinu o najvažnijim problemima čovečanstva, mrzeli je ili voleli. Treba dovesti stvari do toga, a to nije tako teško. I imamo i dokaz da ništa od toga nije utopija, jer takav dnevnik već postoji u Sjedinjenim državama. Amy Goodman i Democracy Now. I to je odgovor na medijsku sferu. Šta je potrebno sa partijama? Pa prestanite da glasate za ubice ikoga, a kamoli miliona igračke dece. Napravite pokret, oni imaju formulu u Ustavu, of, by and for the people, od naroda, za narod i iz naroda. Pa napravite narodski pokret. Pokret od naroda, za narod, iz naroda, koji će da izađe na izborima na svim nivoima, primarno na izborima za njihovu skupštinu, za kongres. Šta je potrebno za to? Potrebno nam je jezgro. Za početak da se otvori debata. I ovde ti možeš da pomogneš. Možeš da javiš svim prijateljima da je ovo tema.
tako da se to proširi na celom svetu. Dakle, možemo da napravimo, postoji taj jedan divovski potencijal koji je bio zarobljen do sada, nikako ljudi da prestanu da glasaju za ubice miliona dece. Zločina imperialnih je nebrojeno mnogo, ali smo odabrali ovaj, miliona iračke dece, zato što ne mogu da ga sakriju. Uranijum je tamo, potreban im je Geigerov brojač, bolnice su tamo, snimci postoje i na drugoj strani izlikovac je i svojim glasom i stasom preko Medvednog odbrata udario pečat na svoj zločin. I da se radi o izboru i da oni nemaju nameru da odustanu. To je izjavili 1996. godine, a oni su nastavili, nakon što su pobili pola miliona dece, nastavili su i dalje do 2003. da decu ubijaju sankcijama i uranijumom, a posle ponovo ide agresija. U prvom ratu su bacili možda nekih 300 tona uranijuma i kada su videli kakve posledice proizvodi, onda su bacili još 2500 tona uranijuma. Tako su bacili negde možda 3000 znanih tona uranijuma. Svi znaju kakve posledice, do kakvih posledica dovodi uranijum. Dakle, to mora biti genocid. Kako može da se formira taj narodski pokret? Da li možemo ikako da pomognemo? Možemo barem nekom idejom. Dakle, mi sad otvaramo, to je nulto, otvaramo debatu o tome. Onda kažemo, imamo ideju, imamo predlog, kako da formirate jezgro. Jezgro za partiju formirajte od 100 ili koliko god nađete ljudi koji su javno, časno, glasno i kvalifikovano se borili, zalagali protiv svih zločina, naročito zločina imperializma, koji su branili iračku decu. I Vijetnam, i Afganistan od zločina agresije koju izvela njihova imperija. Ovaj kriterijum nije naslepo odabran, gotovo svi pokreti propadaju, raspadaju se zato što negde u vrhu je mnoštvo tih ubačenih agenata, infiltriranih, čija je misija da razore sve to. Pa mi sad, zato što godinama nisu formirali ni jedan valjan narodski pokret koji bi izlazio na izbore, mi sad zato imamo jednu ogromnu energiju kristalisano čistih, dobrih ljudi koji su neiskorišteni do sada i oni su se javno oglašavali protiv zločina imperializma i onda imamo zaštitu protiv infiltracije. Jezgro od takvih 20, 30, 50, 100 ljudi, kakav je Noam Chomsky, nekad Howard Zinn, ali sad pokojni, William Engdahl, Edward Herman, Jeremy Scahill, jezgro od takvih ljudi, Diana Johnston, ne može da bude infiltrirano. Dobro, ako imamo ideju za jezgro, šta nam je još potrebno? Da se otvori debata o 100 tačaka, recimo, prioriteta. I tu imamo neke predloge. Za početak, uranijumski zločini moraju da se kazne. I žrtve da se zaštite. Uranijum kad su bacali na Jugoslaviju, odnosno Srbiju i Crnu Goru, dovelo je do toga da, ali recimo to ovako, poredimo sa nekim mestima u Iraku, dajmo jedan kontekst. I 7% da se poveća verovatnoća pojave raka, recimo, kod dece. To je katastrofa. Ali u nekim oblastima Iraka rak se pojavljuje češće i do 700%. To je već genocid. Frieder Wagner svedoči u geopolitici da kod nas u nekim oblastima na Kosovu ne 700, nego se povećala verovatnoća rađanja dece sa deformitetima. 15 do 20 puta. To je gotovo 2000%. To nije tema ni RTS-a. U Iraku 17 puta je povećana verovatnoća rađanja dece sa deformitetima. Razume se, niti se pomaže žrtvama, niti se traži da se žrtve zaštite, nema pravde za njih, nema ni kazne za zlikovce. Mi za ovu
debatu, odnosno za tu tablu koja se otvara pred čovečanstvom, prioriteta pokreta narodskog koji bi izlazio na izbore na svim nivoima u Sjedinjenim državama, mi ovde i kao građani sveta imamo pravo da zahtevamo da ta prva tačka bude da se uopšte pokret formira na osnovu te teme uranijumskih žrtava i uranijumskih zločina. Spram toga. Ne spram onoga što, recimo, imaju oni pokret zelenih, partiju zelenih, pa oni kažu, recimo, potrebno je Jill Stein to priča u intervju, dala je taj intervju Russia Today, kaže, potrebni su nam zeleni poslovi, a onda kada otvorimo te zelene ekološke poslove, manje ćemo energije da trošimo, pa nam neće biti potrebno toliko nafte, pa se onda neće ići u ratove. Ne, gospođo Jill Stein. Dakle, ne možemo da čekamo da vi otvorite zelene poslove da biste prestali da ubijate milion dece. I ovo je tretirati američki narod ispod svake časti. Ovo je potpuno poniženje za američki narod. Da oni moraju biti podmićeni, ako već gube jedan crni posao, da budu podmićeni zelenim poslom, da bi onda uskratili podršku demokratama i republikancima, onda im ne treba nafte. Ne, mi moramo da krenemo sa apsolutno, ako ikakva demokratija ima šanse, mi moramo da krenemo sa potpunom verom u čoveka i čovečanstvo i društvo. I u to da je većina ljudi dobra. Daj sad da pomognemo da to dobro se organizuje tako da počne da pobeđuje. Dakle, mi moramo da krenemo od vere u američki narod, da neće da čekaju zelene poslove da bi prestali da podržavaju ubice miliona dece, nego su kadri oko toga da se organizuju. Mi smo svi protiv ubice ičega, ikoga, a kamoli miliona dece. Od toga definišite pokret. I mi kao građani sveta imamo pravo, čak i dužnost da zahtevamo da to bude prva tačka. Ako oko toga ne možemo da se dogovorimo, onda ne možemo ni oko čega. Možemo da predložimo i druge tačke. Noam Chomsky ističe da je zločin torture, agresije, čak i genocida za Sjedinjene države, po zakonima Sjedinjenih država, legalno. Razume se da imaju eufemizam za to, da su to malo sakrili jednom formulacijom, kod njih važi da multilateralni sporazumi ne važe automatski, nego moraju eksplicitno da se izglasavaju. A šta to znači? Pa i Povelja Ujedinjenih nacija koja reguliše zločin agresije i koja definiše i upisuje genocid, je takođe multilateralan sporazum. Sporazum je između više strana. Dakle, to kod njih ne važi. I oni su se čak i od tužbe koju pokrenula Jugoslavija pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu branili time da to za njih ne važi. Da. Pa mi kao građani sveta imamo pravo i dužnost da zahtevamo da među prioritete pokreta narodskog u Sjedinjenim državama da stoji i to. Pod 1, da se zločin torture, pod 2, zločin agresije i pod 3, zločin genocida eksplicitno zabranjuju i Sjedinjenim državama. A kao nultu tačku stavljamo ovo da uranijumski zločini moraju da se kazne. Zlikovci moraju da se kazne, pravda za zlikovce i, razume se, pravda i žrtvama. Da se istina o tome sazna, da se to ispita, utvrdi, da se izmeri, da im se svako moguće lečenje pruži, svaka moguća zaštita i u sledećem koraku i odšteta da se traži i lekari i lečenje, sve je potrebno. Možemo čak i da tražimo da Michael Moore sastavi jedan tim koji će da ode i snimi sve te bolnice i prikaže svetu kako to izgleda. Ovim možemo da kažemo da smo onda otvorili, znači, s jedne strane smo otvorili debatu o 100 ljudi koji treba da čine jezgro, dali smo ideju od kakvih ljudi treba da čini, da se sastavi jezgro narodskog pokreta, a na drugoj strani otvorili smo debatu svetsku o tačkama prioriteta za narodski pokret u Sjedinjenim državama. I sada možemo da raspravu učinimo malo pametnijom. Vreme je da postanemo punoletni. I na zapadu postoji nebrojeni dobri duhovi, odlični analitičari, ali sada je vreme da te odlične analitičare počnemo da pitamo i nešto zrelije. Da li vi, kao što je Chomsky rekao u knjizi Understanding Power, razumevanje moći, na 337. stranici,
on je zapušio nos i glasao za Clintona. Znajući i pre i sve vreme vršenja genocidnog zločina, sankcija protiv Iraka i posle tog zločina kakvi su, oni nastavljaju da zapušavaju nos i glasaju za takve ljude. To nije najbolje što može. Vreme je da počnemo da zahtevamo od njih da se ponašaju razumno, da nam odgovore zašto ne formiraju narodski pokret. Šta je argument? To da ako počnu bi napravili nešto malo što bi samo oduzelo glasove demokratama koji su po njima manje zlo i vlast bi onda ščepali garantovano gore zlo, odnosno republikanci, to glasanje za manje zlo, voting lesser evil, kako oni kažu, im je čitav vek jedini argument zbog kog milioni i milioni, odnosno većinski dobro građanstva, narod Sjedinjenih Država, glasa za ubice miliona i miliona dece. Šta je opravdanje toga? Da nemaju dovoljno para, da bi njihov pokret u početku bio mali, da su ovi pokreti veliki, da imaju podršku velikih medija. Pa sa takvim argumentom i nakon nekakve pobede, nekakve fašističke partije, bi zauvek svi trebali da glasaju za njih, jer oni su veći, imaju više para, imaju veću podršku. A kad bi bio antifašizam? Kad bismo zaustavili zločin? Ako im je ovo argument, onda je Hitler napravio samo jednu taktičku grešku. Treba da napravi naci A i naci B partiju i da pusti da ih narod nenje na 4 godine dok ne nestanemo svi. Sumanuto. Imali smo priliku da razmenimo 40-ak pisama sa Chomskim i da ga pritisnemo sa svim ovim pitanjima. Da vidimo da li imaju neki bolji razlog za glasanje za taj yin i yang demokrata i republikanaca, ubica miliona dece. Nikakav argument se nije pojavio osim toga da oni njihovog tog uverenja da glasaju, glasajući za demokrate ili republikance, da glasaju za manje zlo. Chomsky nije odustajao od tog argumenta dok nismo izašli sa jednim snopom ideje. Onda mi kažemo ovakvu stvar. Ovo kako smo predložili da se napravi pokret i program, da se otvori debata za početak o tome. Jezgro od 100 ljudi koji su protiv zločina imperializma i da se otvori tabla 100 tačaka prioriteta, pa da učestvuju svi u jednoj svetskoj debati, naročito građani Sjedinjenih Država, i da ispišu te tačke za koje bi glasali svi. Naprimer, da imaju normalno zdravstveno osiguranje, da ne bude 50 miliona ljudi van osiguranja zdravstveno. Chomsky je ustuknuo, dakle, ali tek kada smo predstavili, dakle, ovu jednu grupu ideja, mi kažemo, ovo što predlažemo, za formiranje narodskog pokreta. Ako vas je strah, i to vam je jedini motiv i rezon, strah vas je od poraza na izborima od većeg zla, pa hajdete onda vi predložite ovo formiranje narodskog pokreta, ali između izbora. To je pod jedan. Dakle, ništa ne ugrožavate na izborima ako ovaj plan predložite između izbora. Pod dva, ljude pitajte tako, da li biste podržali ovakav pokret, ovako formiran sa ovakvim jezgrom i sa ovakvim tačkama prioriteta, kada vas ne bi bio strah poraza od većeg zla na izborima. Tek to će dati pravi broj, jer onda ljudi nisu ni u kakvom strahu od poraza na izborima. I to će taj broj, uvereni smo, bi ohrabrio sve građane Sjedinjenih Država. Videli bi sa čim raspolažu. Prvi put bi se prebrojali. Pod tri, iako vas nema na ovim pred ove izbore, predlažemo da se to učini između izbora, ako vas nema sad dovoljno da izađete na izbore, pa nastavite sledeći put između izbora. Tu čak se ne traži i da se dođe do polovine ili nekog broja, blizu polovine biračkog tela. Ne, gledate od 1/5 do 1/3 biračkog tela, da tu negde budete, jer vi se trkate za drugu poziciju od 3 moguće. Dakle, već 20% ljudi, ako bi moglo da se nađe, koji podržava da se ne ubije ni jedno, a kamoli milion biračke dece, a mi verujemo da u američkom narodu postoji taj potencijal, uostalom, istraživanje javnog mnjenja koje su dolar mediji sproveli, ne da bi u društvu učinili pravednim ili da bi ga demokratizovali, nego su pravili taj istraživanje javnog mnjenja da bi
našli bolje načine za kontrolu populacije. Ali i ta njihova istraživanja javnog mnjenja su pokazala da je narod većinski za časne i razumne rešenja. 93% ljudi je za obeležavanje genetski modifikovane hrane, pa se to ne dešava. Šta čekate? Treba li da 103% ljudi bude u podršci nečem časnom, da biste krenuli da pravite pokret za nešto časno i da bi časni ljudi glasali za časne kandidate i da bi podržali časne programe. 93% nije dovoljno da bi se krenulo. To je neverovatno. Istorija će nas prezreti ako ovo ne pokrenemo sada. I istorije neće biti ako to ne pokrenemo sada. Dakle, mi tražimo da oni, sve ovo ako ih je strah, i to im je jedini argument, čitav vek, poraza, strah ih je poraza od većeg zla na izborima, mi tražimo da oni sa ovim idejom pokreta narodnog izađu između izbora, pod jedan, da narod pitaju da bi podržali ovo da ih nije strah od poraza, pod tri, ako ih nema dovoljno sad, mogu da nastave sledeći put između izbora, pod četiri, čak i ako ih nema dovoljno da učestvuju u trci za drugu poziciju, čime bi, a već time, da se takav potencijal pokaže, bi zauvek stavili na otpad istorije taj argument, moramo da glasamo za ove, u strahu od poraza, od većeg zla. Ne, ako možete da se takmičite za drugu poziciju, više nikad taj katastrofalni, kataklizmatični argument ne bi smeo da vas vezuje i porobi. I dakle, čak i ako vas ne bi bilo dovoljno za trku za tu drugu poziciju, ali bi vas sigurno bilo dovoljno da niko ne može da pobedi na izborima bez vaše podrške. I onda prvi put u istoriji možete da postavite svoje uslove za svoje glasove. Ali za to je potrebno da sastavite program, da debatujete o tome, da pitate narod, da narod učestvuje u sastavljanju svega toga, da narod to učini i da onda prvi put prebrojite te glasove, znate sa čim raspolažete i tek onda možete i da postavite svoje uslove za svoje glasove. I to je već ogroman potencijal. A onda u startu već i ako je dovoljno glasova, dovoljno ljudi koji bi podržali ovo, tako da ne mogu demokrate ili republikanci da pobede bez ovog narodskog pokreta, bez njihove podrške, onda mogu da se postave kao prioriteti, kao uslovi za podršku demokratama ili republikancima, kao uslov mogu da se postave, i dakle, bukvalno ove tačke, 4, 5 tačaka koje smo naveli. Pod 1, kažnjavanje uranijumskih zločina, pod 2, zabrana, 3, 4, zabrana eksplicitno zasjedanje države, vršenja zločina, torture, agresije i genocida, i pod 5, da, recimo, zahtevaju od svojih vlasti, odnosno partija, ako žele njihovu podršku, da omoguće opšte zdravstveno osiguranje, barem na nivou pojedinačnih država koje bi to izglasale. Po sadašnjim zakonima, na federalnom nivou mogu da gone pred sudovima državu, jednu od tih 51 njihove članice države, koja bi odlučila da ima to opšte zdravstveno osiguranje. Denis Kučinić je tražio makar to da bude amandman na Obamino zdravstveno osiguranje, da mogu da nekažnjeni na federalnom nivou sprovedu opšte zdravstveno osiguranje, human, na nivou države, ali Obama, i razume se, te njihove industrije koje upravljaju društvom, ti interesi nisu im to dopustili. Dobro, dakle, to bi mogli da budu uslovi koje postavljaju za podršku na izborima. Ovaj skup ideja, kada smo izneli Čomskom, on je ustuknuo i priznao da to ne bi pokvarilo ništa na izborima, ako se pokrene između izbora. Ali to je ostalo u našoj privatnoj prepisci i potrebno je sada što pre učiniti to javnim na svetskom planu. A tu učestvuješ i ti. I ne traži se ništa veće od onoga što možeš. Da javiš ljudima koje poštuješ i koji te poštuju. Da je ovo tema. Dakle, možeš da učestvuješ u tome da mi kao
atomi čovečanstva, zadajemo temu. Ako znaš neku važniju, nikakav problem, ali to neće oboriti ovo. Dodaj i to važnije, ali hajde i ovo da se uradi. Što još možemo da uradimo? Od bilo koje konkretne ovde ideje o kojoj razgovaramo, značajnije je to da smo ovim otvorili debatu i idemo ka tome da stvaramo kao neku mašinu za rešavanje problema. I sada možemo da krenemo na druge probleme, na recimo otpisivanje dugova Africi. I ne samo Africi, tih zemalja koje satiru dugovima, odnosno lažnim dugovima, ima i u Americi, kontinentu, u Južnoj Americi, i u Aziji, ima ih i u Evropi. Postoji jedan izraz, oni to zovu odious debt, odvratni dug. Ili možemo to nazvati lažnim dugom. Zašto to ne bismo tražili? Mi ovim spavanjem zapravo odobravamo i učestvujemo u jednom genocidu koji izvode takozvane bele kragne nad crnim kontinentom, to izvode u medijskom mraku, da li to izvode preko njihovih medija, u mraku koji stvaraju i podržavaju njihovi mediji, ali mi treba da počnemo da pravimo svoje. I na tim medijima bi to trebalo da se gleda svakog dana, svakog drugog, trećeg dana, dok istina ne bude toliko glasna da niko ne može da je sakrije. Zašto bismo mi učestvovali u genocidu bilo kom, a kamoli u genocidu na čitavim kontinentima? Dakle, tražimo otpisivanje odvratnih dugova. Šta je kriterijum? Kako funkcioniše to sa zaduživanjima? Pa oni, dakle, te banke koje su nikakvom inteligencijom, već naprosto privilegijom toga da su blizu štampariji para. Oni su na osnovu toga, recimo u crnom kontinentu, pozemljivali papire. Nikakva vrednost. Papire koje štampaju. Pozemljuju ih diktatorima, uslovi su da se za to kupuje oružje, a oni za uzvrat traže, pošto zemlja kasnije nije kadra da otplati te dugove, oni za uzvrat traže ukupne resurse te zemlje da im prepuste. Ako se oslobode ikada diktatora, a to je jako teško zato što su parama, oružjem ili svaki drugi način, svaku drugu podršku i političku i diplomatsku štitili diktatore poput dakle, i Sjedinjene države, i CIA, i Belgija su učestvovali u ubistvu Lumumbe, kada je Afrika pokušala da se oslobodi u Kongu. Podržali su diktatora, Mobutua, držali ga 20 godina. Narod, kada bi pokušao da se oslobodi, kada uspe nekako da se oslobodi diktatora, ako i dođe neka normalna vlast, ali oni kažu, evo sad vi imate dug. Šta moraju da rade te zemlje da bi vraćale dug? Pa moraju da proizvode biljke koje propišu zapadne imperije, cash crops, biljke koje donose cash, koje donose dolare, da bi te dolare mogli da vraćaju. Ali su dugovi podešeni tako da zemlja nikada ne može to da vrati. I proizvode više nego što su ikad proizvodili, ali to su nametnuli mnogim zemljama trećeg sveta. I nije im čak dovoljno, nego cenu obaraju i tako što ih sami subvencionišu, na primjer, proizvodnju pamuka američkih proizvođača, da bi oborali cenu na svetskom tržištu i da bi onda uspeli u tom polu-genocidu. Narodu zemlju iscrpljuju, narod satiru, nikad ne mogu da vrate dug, ne mogu više ni da se školuju, nema ni za zdravstvo, kontrolisani su i pretvoreni su u robove. U odličnom dokumentarcu Ervina Wagenhofera Hajde da pravimo pare, let's make money, i to ti preporučujem da pogledaš. Bakica na plantaži pamuka radi čitav dan i njeni unuci, oni možda zarade 50 evra godišnje i ne mogu da opstanu. I ona nas preklinje da kupimo po pristojnoj ceni, po pravoj ceni pamuk, i oni bi mogli da žive. Ali mi smo sve to prespavali. Pa hajde da se probudimo, da ne učestvujemo u tom genocidu.
I dakle, da na ovom skupu koji ćemo, nadam se, organizovati u Beogradu, koji će, na tom skupu bi mogli onda da pokrenemo takva pitanja, ovim prikazujemo, ilustrujemo samo da je najznačajnije ovde što otvaramo polje za ideje. I šta god utvrdimo da je najvažnije za čovečanstvo, mi to možemo da podržimo i da tražimo i na drugim mestima da se pokrene, da ta vatra se proširi, da počnu ljudi, da počne narod na jednom svetskom referendumu o tome da se izjašnjava, da se prebrojemo oko tih stvari i da vidimo ako nas je dovoljno, da onda počnemo da menjamo stvari u parlamentu. Možemo još jednu stvar da učinimo. I oružje, jedno od najmoćnijih oružja imperializma zapadnog i najmoćniji motor imperializma. I motiv i motor i energija imperializma je dolar. Oni ga štampaju na ograničenim količinama. To su počeli da rade naročito tokom Vjetnamskog rata, zato što su imali ogromne troškove u toj genocidnoj agresiji protiv naroda Vjetnama. Dolar je inače svetska rezervna valuta i onda su države počele da sumnjaju u vrednost dolara. Očigledno je bilo da ga štampaju više nego što ima zlatnog pokrića za dolar. Dolar je od Bretton Woodsa od 1944. godine na ovamo svetska rezervna valuta. Svet to prihvata zato što su Sjedinjene države, najbogatija sila posle Drugog svetskog rata, garantovale u zlatu vrednost dolara. Dobro, ali očigledno je postalo da je dolar lažan tokom Vjetnamskog rata. De Gaulle je tražio da hartiju, tu polubezvrednu dolar, zamene za zlato. Nixon 71. godine, negde 15. avgusta, ukida zlatnu podlogu. Dolar lebdi. Tada svi znaju da je on laž. Zašto ipak ima vrednost? Pa zato što su preko zemalja OPEC-a, koji su oružjem i na druge načine privoleli, primorali su čitav svet da isključivo za dolar kupuje energente, odnosno naftu. Šta se dešava sa državama i sa narodima koji pokušaju mimo dolara da prodaju energente? Pa to možeš i da pretpostaviš, da pogledaš ko je to pokušao. Pokušao je Irak i razorili su ih. Pokušala je i Libija pod Gaddafi. Poslednja konferencija afričkih zemalja, koju je možda čak i Gaddafi predsedavao, i on traži da se uvede i zlatna osnovica i da se mimo dolara prodaju energenti. I to Sjedinjene države nisu oprostile. Šta znači to sa dolarom? Pa oni, dakle, vrednost najvećom armijom, odnosno najskupljom armijom agresije koja je skuplja od svih ostalih armija odbrane na svetu. Ali tom najvećom, odnosno najskupljom armijom na svetu, nameću dolaru vrednost, nametavši da se energenti kupuju za dolare, a potom taj dolar nameću svetu. A nametnuli su i ideologiju, milom ili silom, da sve mora da se privatizuje, a gle, oni štampaju te hartije u neograničenim količinama sa kojim privatizuju sve. A ti imaš samo, tvoja država i tvoj narod imaju samo resurse, pa vidi, moraju da se privatizuju. Kako ćeš da se takmičiš u privatizovanju svojih resursa sa njima koji štampaju te pare? Ne možeš nikako. Oni mogu neograničeno i medija da kupe da bi to sproveli, i novinara mogu da kupe i potkupe da bi to nametnuli. Kada potkupljuju novinare i medije, jer sve mora da se privatizuje, onda mogu da imaju takve genijalce poput Jelene Milić, koja kaže da je laž, da uranijum ima radioaktivnost, on se upotrebljava samo zbog mase. To je kad priča o Milosrdnom anđelu, o operaciji NATO imperija koja ona brani. Dakle, oni sa tom beskonačnom količinom štampanih para preko filantropa poput Soroša mogu da finansiraju ljude poput Jelene Milić. I sve medije mogu da drže, i mi onda praktično biramo ono što su nam oni dali.
samo iz skupa ljudi koji su oni predstavili. Ništa časno neće se pojaviti ni minut možda na njihovim medijima. Kako da znaš šta je časno? Pa tako što ga nema na njihovim medijima. Šta još izvode sa tim dolarom? Kada vladaju medijima u tvojoj zemlji, onda su praktično ovladali i vlašću. Onda biraju najsamoživije u jednom narodu, koji bi zarad krune na svojoj glavi i poklonili kraljevstvo. I oni su našli takav skup ljudi i u našoj zemlji. Ako nam je do slobode, ako ikakvu nameru imamo da ikad dođemo do slobode, dakle, moramo i da se oslobodimo te super sile dolara. Šta je rešenje? Pa ako je problem onda i rešenje može da bude sasvim blizu. Ovo je rešenje. Nismo mi okrenuli novčanicu naopako, okrenuli su i oni. Zato što ne vredi ništa, zato što je laž. Ali usput, kao kolateralna korist tog njihovog, je i rešenje za politički sistem. Ova anti-elita njihovih demokrata i republikanaca, kojom u stvari u najvećoj meri komanduju štampari para. To je najveće zlo koje smo imali u poslednjih pola veka. Kada se istraživanje javnog mnjenja sprovede, ispostavi se da je većinski američki narod častan. Pa samo treba obrnuti piramidu i narodski pokret treba da vlada. Oko kojih tačaka javno postavimo debatu i to će se pokazati. Originalni grb u jednoj kandži ima maslinu, odnosno maslinu granu, simbol mira. Ovde su strele u obe kandže, ali mi to nismo stavili mi, stavili su oni. Madeleine Albright, sankcije genocidne koje su uveli, formalno su uvedene pod lažnim izgovorom oružja masovnog uništenja. Ali ona, kada su dokazi, kada već nisu mogli da sakriju dokaze da oružje masovnog uništenja nema u Iraku, ona kaže, pa čak i ako ih nema, ako se pokaže da ih nema, to ne znači da sankcije trebaju da se ukinu. Šta to znači? Pa to znači da će nastaviti imperija da je uništava, da je ubija decu, šta god oni učinili. Bilo oružje ili ne, mi ćemo da nastavimo da im ubijamo milion dece. To je poruka Madeleine Albright. I Bush, možemo i Bushov primjer da navedemo, kada je 16 njihovih službi bezbednosnih u zajedničkom saopštenju javilo da nemaju, da Iran, recimo, nema program nuklearnog naoružavanja. Bush je na to odgovorio legendarnom rečenicom, notornom rečenicom, Iran je bio pretnja, Iran jeste pretnja i Iran će biti pretnja. Dakle, šta god urade, i zato su strele u obe kandže. Šta god narod uradi, imperija može da ih izgasi sa kakvim god izgovorom. Šta mi možemo da uradimo? Možemo da pozovemo svet, sve građane sveta koji žive van Sjedinjenih Država, koliko god dolara da imaju, da uzmu, odu javno i demonstrativno ih zamene za domaću nacionalnu valutu te države u kojoj žive. Još jedan tu moment je značajan. Najveća prepreka u svim ovim pokušajima da ti kao pojedinac učestvuješ u nečem velikom, protiv nekog velikog zla. Najčešća kritika tih genijalaca velike mašte je, ovo je utopija.
Možda je dobra želja, ali je utopija. I sad su oni pametni zato što su našli da je to utopija. Ali gle, mi čak imamo i dokaz da ovo nije nikakva utopija. Zato što znaš da niko na svetu ne može da te zaustavi da ta $3 ili koliko god da imaš u džepu, niko na svetu ne može da te zaustavi da uzmeš ta $3 javno i demonstrativno zameniš u menjačnici. Kao što znaš da tebe niko ne može da zaustavi, tako isto i znaš da onda i nikog drugog na svetu, ponavljam, to je za građane van Sjedinjenih država, ne može da zaustavi da ovo uradi. Hajde da pokušamo pa da vidimo šta će da bude. Bitno je ovde istaći da smo svi mi saučesnici zločina, genocidnog zločina agresije na narod Vijetnama. I saučesnici smo praktično i svih ostalih zločina zapadnog imperializma, od Vijetnamskog rata na ovamo. Time što prihvatamo dolar kao rezervnu valutu. A ispostavlja se da možemo nešto, da možemo mnogo da učinimo protiv toga. I ovo treba da uradimo. Bitno je takođe ovo sve u jednom snopu zajedno dati. Dakle, ova akcija nipošto nije ni u kom smislu protiv američkog naroda. Naprotiv, ovo je u bratskoj solidarnosti poziv časnom američkom narodu da preuzmu kontrolu i nad federalnim rezervama, koje su privatne, i nad štampanjem dolara. Kada preuzme američki narod kontrolu nad federalnim rezervama i štampanjem dolara, onda možemo dalje da razgovaramo o svetskoj valuti. Do tada ne. Dakle, ovo je jedan potez i poduhvat i predlog i ideja i zahtev u bratskoj solidarnosti sa časnim američkim narodom. To je to. Ovo je osnovni skup i o ovome bi trebalo da glasamo i da se izjasnimo na Agori Beograd. To je to.